početak je težak, meni isto tako bilo teško, predno 4 ili 5 godina kad sam počela, ali uz veliku ljubav, trud i rad postigne se dosta. Tenis je jedna, ovako rekla bih, zarazna stvar, zarazan sport, kad počneš jednom ne možeš prekinuti. Kada gledam Erimu kako igra, čini mi se nije teško. Međutim, kada sam ja uzela reket i trebala da vratim lopticu Erimi, nije bilo lako. I kako igrati sat, dva? Dešavalo se da igram i sat i dva, ali ovaj, sa mojom partnerkom Brankom kad igram, ona me toliko zamori da ja jednostavno najviše se s njom umorim, ali to je u stvari i cilj. Mi se jako dobro osjećamo tek kad se dobro umorimo, inače ako se ne umorimo kažemo da i nije bila neka igra. A kada Branka nije tu? Kada Branka nije tu, imam još prijateljica Mira koja trenutno nije tu, ona je u Los Angelesu, zatim imam Vesnu, imam Gocu, imam još jednu Vesnu, tako ima dosta prijateljice, igramo zajedno, igramo dubl, s tim što ja malo više izostajem jer stvarno imam puno posla, ali ovaj, ipak nađem vremena i za tenis koji me relaksira. Dakle, kada niste na putu, kada ste u Beogradu, koliko puta nedeljno Merima dođe da igra tenis sa Brankom ili nekim drugim? Pa izuzev prethodnih možda 2-3 mjeseca, bilo je malte neredovno. 2 puta nedeljno, čak i 3 puta ako se nađe vremena. A evo sada desi se jednom nedeljno, ali i to je dovoljno za kondiciju koja mi treba i za posao i u krajnjem za život. I koliko vremenski jedan trening traje? Pa to traje oko sat vremena otprilike, mada ovaj, ako igramo dubl, dešava se da igramo i po 2 sata jer onda se manje umaramo. Koliko je meni poznato, tu postoje neke nagrade? A pa bilo je neko takmičenje, ovaj, ali baš rekreativaca. Ja sam imala jednu prvu nagradu na tom prvom bitelu, sada su drugi preuzeli, ali to nema veze, važno je igrati i uživati u tenisu. Svaka čast da merimo i kao mamu, dakle učite djecu da je u zdravom telu zdravo duh, da li njih da odite na tenis? Oni ne dolaze ovdje, preko leta igraju tenis, nisu baš toliko zagrajeni za tenis, ali bave se drugim sportovima, igraju košarku, Marko uči neke tako borbene veštine. U svakom slučaju sportski su nastrojena sva deca i mislim da je to dobro. Sigurno posle tenisa nestaju kilogrami, ako se redovno trenira nema nikakvih problema, čak ni zbog preobilnih večera posle tenisa koje imamo, naročito ako igramo u večeru, na primjer tenis, onda je to, onda svi moramo da jedemo. Ja bih pozvala ovako spontano Branku. Branka, dođite samo sekundu. Da, ovo je Brankin reket, inače jeste. Ja bih samo pitala Branku najiskrenije moguće da mi odgovori kakav je Merima partner u tenisu. Kakav je Merima partner? Merima je prvo veoma talentovana. Drugo, ona je izuzetan borac. Veliki fajter. Tako da su, ja mislim, naši mečevi, ima nas 5-6 žena koje igramo, najinteresantniji, svi najviše vole to da gledaju, da smo obe borci. I tu padaju psovke, naravno svaka sebe psuje, nikad ona drugu i tako dalje. Ona kaže igramo po satra, igrali smo mi 3-4 sata meč na 30, recimo 5 stepeni, kad smo hteli da se onesvestimo, nije hteli nijedna da se preda. To je bilo tada kad je ona pobedila na Kopaoniku. Pazite, ja sada vama predstavljam 2 velika borca i sada kada igraju Branka i Merima, ko pobeđuje? Ajde sada da čujem, jer brojite. Nismo sada dugo igrali, ali boga mi, uvek je mrtva trka i uvek je takva borba da je ovaj, svi najviše vole nas da gledaju i onda nas još izavitlavaju ispod. E, dobro, samo da pitamo, Merimo, kako se zvao prvi trener? Prvi trener se zvao Stiki, Neša, to su bila ovako dvojica mojih prvih trenera, imala sam još trenera, ali eto oni su prvi. Stiki i Neša bili su Merimini prvi treneri, a Merima će da bude moj prvi trener. Prve časove mogu da ti dam. Početni i prvi koraci u tenisu. Najvažnije je pokazati kako se drži reket, pa zatim i kako se jednostavno udara loptica u sredinu reketa i tako dalje, ali to ćemo ovaj, na časovima učiti.